Naš stav je da mi ne bi ovog trenutka menjali koalicione partnere, ukoliko to ne insistira naš veći koalicioni partner Srpska napredna stranka i ukoliko pojedinci od naših koalicionih partnera ne žele da napuste političku scenu, onda ćemo mi morati da reagujemo tako što nećemo dalje vršiti vlast u Skupštini grada. Znači, naši uslovi jesu da pojedinci moraju da odu, mi ta imena već imamo. Ja sada ovde neću da licitiram imenima, jer to nije način da se to radi pred medijima. Mi ćemo sesti za sto sa našim koalicijnim partnerima i saopštit ćemo im imena ljudi sa kojima više ne želimo da imamo posla u izvršnoj vlasti. Ukoliko se ne budu prihvatila ta imena, Socijalistička partija Srbije je spremna i da istupi iz vlasti na nivou lokalne samouprave.